svima ljudima da danas ćemo igrati sa Mortisom. Prije početka klipa ostavite like, subscribe i komentar za još ovakve klipova, pa da počnemo. Ok, play. Ok. Tamo imamo jednu kutiju. 3 kutije, tako. Tamo je Dela. Oduzet ćemo ovu. Tamo gore Piper. Ukradem Mortis. Stvor. Sada jednu kutiju. Sruši šta god. I ajde još jedno, da. Imamo 3, ne znam kako se zove sve, a bukvalno ne znam. Deli ima 5. Piper bi mogao da rešim. Ajde, tako. 4. Još nas je 4 ostalo. Kako sam nadao? On dobro, 4. Plus 6. Skoro će mi Mortis na rang 10. I skoro 3900 trofeji. Da vidimo šta ćemo dobiti, nisam ništa. Da 2 event tiketa. Ok. Igramo dok ne podignem Mortisa na rang 10. Odijemo 3 kutije. Kutije. Imam još pone 2 kutije. Mislim da ću uzeti ove 2 kutije. Ako ovo ne dođe, što će naravno da dođe. Ne. Begaj. Ne. Pem na Juri. Ok, imam 0. Bukvalno nemam 1. Bome Juri. Daj. Piper. Što si ti tu? 6. 0. Plus 1. 0. I uskoro dobijem Tika. Da, Tik se zove. Play. Ok. Ovdje imamo 3 kutije. Kutije ili 2. Imamo 3. Uzet ćemo one 2. Ok. Leži. Fuck, ubit ću. Daj. Može ovako da me ubije. Dobro, baću vas ovdje. Fuck. Mogu da ga ubijem. Samo da ga skinem to. Koliko je ovo glupo bilo. Ja ubijem njega i Piper me dođe. No. Kako sam glup. Nema veze. Ok. Ovo ne znam što imaju. Mogu ban.
Fuck. Kako me dokriča, koliko sam glup. Da. Dobro, nisam pao. Evo. Ok, ajmo. Ajmo, bravo, bol. Sada ne. Ne ubiću. Ubiću. Trebao sam Bibi dobiti. Mogu da. Mogu da daju go. Mogu. Mogu. Ok, ne mogu. Fuck. Da sam šutnuo. Da, bilo. Nisam. Fuck. Mogu da daju go. Da, daj. Šta neće? O, Bibi. Ko? Ja. Ima neko da brani. Gdje si? Dobro, ubio sam dva. Ajde, Jesse. Može. Tako. I da će dati. Da će dati go. Ajde. Jo, koliko sam glup. Trebao sam ono da idem na laptop, ne glupu Bibi da napadam. Gdje je mene stane? Moramo jedan gol. Što me stanuješ? Jao. Nemoj i ovo sam zbog. Nema šanse. Ne. Ok, ljudi, ako vam svidjela ova epizoda, ne zaboravite da ostavite like, subscribe i komentar. A mi se vidimo u nekoj narednoj. Mi smo u ovoj epizodi uspjeli Mortica na rang 10, kako sam rekao, ali u sljedećoj epizodi Brawl Starsa mislim da ću moći. Pošto ne znam sad uveče. Ali dobro, ljudi, vidimo se u nekoj od narednih klipova. Pozdrav!